Bubičani. Sad je to drugo pitanje koje, viš kako jedna tema otvara drugu. Pazi, zavisi s kime pričaš. Znaš, ja kad sam to krenuo da istražujem negde 2010. u vreme kad sam bio sekretar Srpskog društva u Britaniji, onda su stizale neke informacije da ima 70.000, 75, 80.000. Međutim, kad sam seo da po toj temi popričam sa ocem Radomirom, koji je pre par godina u penziju pošao, zbog starosti godina i to, on mi je rekao da ima preko 200.000 Srba. Znači, mi u principu uopšte ne znamo koliko ima Srba izvan Srbije. Nikad nije napravljen popis dijaspore. Tačno? Tačno, tako. Ni u Francuskoj, ni u Italiji, nigde, razumeš, nema nigde. Znači, ono što, sve se ovo vrti oko ciljeva pokreta roda, jer ovo su pitanja koja dotiču Srbe u Engleskoj, Francuskoj, Nemačkoj, svakoj drugoj zemlji. Jer, samo ću jednu anegdotu da ti ispričam. Negde tamo 2002. 2003. Sam otišao na zvanični sajt američke emigracije i ukucao prezime Vraneš. Moje prezime, jel? I onda je krenulo da masa imena. Ali šta je interesantno, recimo 903. 904. godina, tad je počelo da se zvanično beleži američka emigracija je tada zvanično počela da vodi evidenciju svih emigranata koji ulaze u Ameriku, pardon, imaš recimo Vraneš Dane, prijavljene kao Ugarin, pa Vraneš Mane, Hrvat, pa Vraneš, ne znam, neko ime, Srbin, pa Vraneš, ne znam, neko ime, Austrijanac, jer u to vreme je bila Austro-Ugarska. I sad oni, pošto su i u to vreme Srbi bili u Lici ugroženi, oni su se prijavljivali kako su oni smatrali da će najbolje proći. Sve Srbi. Naravno, da bi omogućili put do papira i integracije. Da bi rešili svoje probleme tamo. Sad, vidiš, ni onda, a ni dan danas nije urađen popis dijaspore. Kad se radi se popis svakih 10 godina, kako u Srbiji, tako i u ostalim zemljama. I sad, sada dolazimo na onaj drugi cilj roda, da se poboljša status Srba u zemljama gde mi živimo.